Evo takvi ponovno sad su počinju izbor. Ja sam dao zvaničnu ostavku, mislim da je dosta, prepuštamo mladima. Međutim, oni teraju rukovodstvo fudbalskog kluba, kaže, ajde, ban, budi jednu godinu, a, mislim, po kako izvore, slučajno, mislim, ta grupa koja dobije, on je računao da dobijem, pričemu onako na istinu, rekao, ne, meni je dosta, stavljamo mladi, isto ko što vi rekao ste, da li ima iz terovi, da li ima iz ovo, jest. Znači, imamo iz tri dela, ovaj idol. Isto i oni tako se dogovaramo i ja ću da im pomognem, ja sam rekao, kao što i sad pomažem. To je to.